Pozdrav svima, snimamo danas ponovo na trening sa, idemo sa Stefanom Mitrovićem danas do teretane zato što nema treninga na otvoreno. Kucamo, rekao je već da je ustao. Imamo izvano. O, dobro jutro. Dobro jutro. Ste budni, izgledaš sveže kao da si nam spavao. Sveže, izvolite. Dobro. Hvala. Nemanja. Evo ga, cimer moj. Dobro, dobro, evo, spremamo se za teretanu sad. Super, lepo vam je sređena soba. Jeste, jeste. Super. Da. Hoćeš da se spremiš, da se obuješ, mi te čekamo i idemo lagano kroz priču do teretane. Danas nema treninga na polju. Nema. Više voliš da treniraš u teretani, jel ti prija ovako kad je trening samo u hotelu? Pa prija, ali, znaš, više volim na terenu, ali i teretana nije loša ponekad. Dobro. Da. Danas su tri grupe, jel tako? Ti si druga grupa? Ima dve grupe, da. Ja sam druga grupa. Dobro. Da. Kako spavaš? Je li teško kad promeniš krevet? Pa, iskreno nije. Hotel je stvarno sjajan, krevet su dobri, udobni i spavam baš lijepo posle jakog treninga. Dobro. Kako utiče na tebe ovo vreme? Kad je kiša i to je lepše spavaš? Pa, lepše spavam sigurno kad je kiša, ali niko ne voli kišu, ali kad za spavanje nema lepše vreme. Ti si jedan od mlađih igrača, bili smo svedoci da ste u ovim uvodnim danima dosta umorni, ali taj umor se ne vidi na tebi. Pa, iskreno sad ne vidi se. Mislim da dobro radimo, teško se radi, naporno, ali izdržim. Ne mogu ovi treneri da zadaju toliko napora koliko ti možeš da izdržiš. Tako je, tako je. Odlično. Ja mislim idemo na... Ovo su ti prve kompletne pripreme za Crvenom zvezdom, odnosno prve pripreme na kojima si od početka, kako ti to sve deluje? Jeste, prve pripreme, stvarno sjajno se radi, sigurno drugačije nego kad sam bio u Nišu, pripreme su sigurno jači. I nadam se, jedva čekam da krenu ove utakmice, imamo pet utakmice, znaš, bolje da se igri utakmice nego da se trenira po dva treninga dnevno. Kako se družite? Pa družimo se... Jeste stigli da koristite neko slobodno vreme? Danas ćete imati prvi put nešto. Da, danas imamo samo teretanu sad ujutru i popunimo slobodno. Iskreno, nema puno vremena za druženje, imamo trening pa spavamo, odmorimo, pa drugi trening, pa onda jedemo večera i opet krevet i odmaramo. Dobro, voliš da čitaš ili da gledaš filmove? Jeste se pripremio pre nego što si došao? Pa jesam, gledam Netflix, gledam serije, to malo... Da, iskoristim vreme, gledam serije i malo na telefonu. Kako ti se čini sve ovo na terenu što je odrađeno u ovih nekoliko dana, odnosno ti treniraš već od 20. decembra? Jeste. Sigurno da od 20. decembra mi pomoglo da se spremim još bolje kad sam došao na pripreme. Stvarno, zadnje par dana treninci su stvarno jaki, baš su intenzivni, ali to su pripreme i... Za to je pripreme da se spremim. Da, kažu kad su pripreme lake da to nije dobro, da nisu dobre pripreme. Slažem se sigurno. Ti teško pada? Ti si mlad igrač, telo je da možeš dosta da podneseš fizičkog napora. Pa mogu da podnesem fizički napor, ali teške su. Kad ja kažem da su teške, onda sigurno su baš teške. Da, iako si izuzetno mlad, imaš mnogo iskustva. Do sada promenio si mnogo klubova, na nekima si bio i na probi. Da li je Crvena zvezda klub u kojem se najviše trenira? Sigurno ovdje se najviše trenira i najjače se trenira i stvarno jako se svi pripremamo. Pretpostavljam da nisi zažalio što si došao u Crvenu zvezdu, ostvario si svoj dečački san, upoznao si već sad sve igrače, sad možemo da kažemo da je prošao taj period adaptacije. Jeste, sigurno da. Ovo mi je klub što sam vodio od malena i stvarno mi jako sam srećan što sam ovdje došao. I sigurno svi momci mi prihvatili lepo, iskreno ja sam isto mislim da sam ovdje se uklopio dobro i samo želim da nastavim ovakav ritam i ja sigurno može još bolje da bude. I znaš gdje je teretana? I ovo je teretana, sad ću vidim, ja mislim tu je. Naći ćemo teretanu. Da, izgubili smo se malo. Ovamo ja mislim pravo. Dobro, mislim da si pogrešio, ali nisam htio da ti kažem. Dobro, ovo je prvi put, u stvari ne. Da, prvi put u trening danas u teretani. Ko je ovako najviše fizički spreman po tvojom izboru? Fizički spreman? Prucev, ja mislim. Prucev? Prucev, znaš, on trči kao na motoru. Odlično. Kako si ti zadovoljan svojom fizičkom spremom? Pa, zadovoljan sam, ali mislim da mogu još.
ima tu još puno da mogu da se spremim I bit će to sve kako treba do početka sezone. Šta očekuješ kad počne sezona? Pa očekujem da na svaku utakmicu idemo na pobedu, da osvojimo ligu, kup I da se spremimo za Ligu šampiona. Da, Liga šampiona, ima go Liga šampiona dosta, ali ima dosta, da, ostaje ali da ona budi idemo. Posebne emocije kod vas kada znate da se borite za nešto u narednih 6 meseci, a da vam to donosi nešto najveće što postoji u evropskom futbolu. Da, sigurno to je velika motivacija za nas. Da, misliš da je Nega krenuo u teretanu? Nego jesi prva? Ne, nego sam poneo kanta. Jesi prva ili druga grupa? Zajednička smo. Zajednička, da. Evo Nega, već imamo iskustvo Ligi šampiona. Da li ti je pričao nešto, kako je to iskustvo I kakav je to nivo futbola? Nismo stigli da pričamo, ali ćemo pričati, to je jedino što je sigurno. Da. Jer mali Mita posjeduje dovoljno dobar kvalitet za Crvenu zvezdu I za Ligu šampiona. Zato jeste zvezda. Kako ti vidiš tu Ligu šampiona? Ovdje je teretana, ovdje. Dobro. Pa vidim tu Ligu šampiona, stvarno nema tu bolje takmičenje na svetu, to su najbolji igrači na svetu tu igraju. Rekao sam pre par puta da kad sam bio mali nikad nisam propuštao to utorak, sreda da gledam te utakmice I to bi bio najveći cilj I san. Da. Liga šampiona je u septembru, ali do septembra nas čekuje mnogo bitnih utakmica I u prvenstvu bit će I derbi, I dva derbija će u stvari biti, takmičenje u kupu. Da zapamtiš kako se ide do teretane. Da, rekao bi da idemo utakmicu po utakmicu, stvarno ne bi unapred ništa pričao. Imamo dve derbije da odigramo I sigurno ove ostale ekipe, imamo stvarno kvalitetne ekipe, svi su se pojačali I moramo da budemo fokusirani I samo da igramo uz utakmicu. Kad je trening u pitanju, da li si pobornik one teze kako treniraš tokom nedelje I tako igraš u nedelju? Pa jesu, mislim, jak trening, to kako treniraš jako na treningu, to će se ti vratiti na terenu. Da. Stigli smo do teretane, da. Ispratit ćemo neke tvoje kadrove kako treniraš I to, pa kad se završimo, otprat ćemo te do sada kada. Može. Da vidimo kako je prošao trening. Gotovo. Bilo naporno? Pa iskreno bilo. Radili smo danas gornji deo I danas imamo slobodno, pa tamo da se opravimo lepo. Ali ja, dobar trening bio. Jel može trening u teretani da bude teže nego na terenu? Mislim da može. Uvijek je trčanje, ja mislim.
više napor nego tegove i teretan. Kažem, ti si mlad igrač i da li već sada kao mlad igrač počneš da posvećuješ pažnju svom telu, kako se oporavljaš, kako se hraniš, ili mislim da je to i dalje rano za tebe i da možeš da nosiš te telo? Ne, mora sigurno da pratim i dijetu i oporavak i spavanje, sve to da se oporavim što bolje, zato iako imam 20 godine i telo mi se umara isto i bitan je odmor posle treninga. A kako se oporavljaš? Jel koristiš led ili ne znam, ili je to samo odmor, spavanje? Pa koristim led, a oporavak radim ponekad game ready kod fizioterapeuta, odmaranje ponekad masaža, a slaba masaža, pošto sam tu jedan od najmlađih pa... Ne možeš da stigneš na red? Ne mogu da stignem, ovi stari se masiraju pa ako ima vreme za mene onda ja se izmasiram. A kaži mi pre treninga? Tu si ovde, jel? Nije. Ne. Mi ćemo te odvesti do sobe, tako je sigurnije. Može. Kaži mi pre treninga, kako se pripremaš? Da li imaš neke vežbe, istezanja, neke prevencije? Da. Pa radim prevenciju u teretani skoro pre svakog treninga. Samo da se zagrejem mišiće i tako. Ponaj malo trbušnjake, malo da probudim trbušnjake i spremam se za trening. Da li si recimo dok si bio u Kanadi trenirao na veštačkim podlogama, pretpostavljam da jesi? Da, u Kanadi svaki teren ti je na veštak, pa stvarno za zglobove i za kolena nije baš najbolje. Tako da lako si se pretpostavljam privikao na... Jeste, puno mi je lakše na travu i lakše za sve. Tereni ovdje u Antaliji pretpostavljam da su savršeni, da ti odgovaraju? Da, odgovaraju mi, baš su top su tereni, mekani, fini, ravni. Ja sam da te pitam, kažu mnogi igrači da u našoj ligi nisu baš najbolji tereni. Šta to konkretno znači? Da li trava nije dobro počešćena ili su tereni tvrdi? Šta je to što recimo tebi kao igraču najviše smeta na terenu? Kad kažeš ja ovdje ovdje? Pa sve pomalo. Neki teren ima previše blato, neki teren previše tvrd, neki ravan, skače lopta. Znaš, ponekad treba ti par dodira da primiš loptu da bi radio nešto s njom. I onda posle možda ponekad te uhvati nervoza i... I znaš, i to sigurno malo utiče na utakmici. Tako da pretpostavljam da ti teren na Marakani je jedna vrsta terena u odnosu na terene u neke druge terene u našoj ligi. Jeste, Marakana je Marakana, ne bi tu puno reči rekao za Marakanu, na najbolji terena u Srbiji, sigurno, stadion. Da, kad su igrački kvaliteti u pitanju, ono što te izdvojilo jeste, da kažem, brzina, ta igra 1-1. Šta ima još od tvojih kvaliteta koji su sada u prvom planu, a šta očekuješ da će vremenom, pošto si da li je izuzetno mlad igrač, da će se pojaviti kao tvoj osnovni kvalitet u podobu? Pa mislim da mi fali još asistencije. Ja znam da mogu da pružim još dobre ključne pasove i opasne pasove ka golu. I to mi je sad neki naredni cilj sa golovima da mogu da pružim još više asistencije. Sa koliko asistencije, odnosno golova, bi bio zadovoljan recimo u narednoj polusezoni? Pa... Bio bih zadovoljan, uvijek imam velike ciljeve, cilj mi je da dam 10 golova u sezone, 10 i asistencije. Da li ti možda ovaj čovjek pomaže? Mića, sigurno će mi pomogli, malo ću pričati s njim malo više da mi doda još neke lopte, ja njemu. I ti njemu, zato te pitam, kada su te asistencije u pitanju, to vjerojatno dolazi malo i sa iskustva. Pa jeste, iskustvo da, malo da pročitaš igru. Imaš dosta igrača od kojih možeš da naučiš mnogo toga. Jeste, imamo tu stvarno sjajni igrači. U napadu, nije samo u napadu, u celoj ekipi, ali sigurno bilo malo lakše kad dam nekom pas, može da reši sam Kataj, Ivanić, Bukari, Šilja. Ko ti najviše pomaže? Najviše mi pomaže... Po savjetima ako na terenu? Pa savjetima mi rekao bi Šilja mi puno pomaže i Kataj, tu igramo istu poziciju i stvarno uvijek mi daje neke savjete da te mogu da pružim bolju u igri i rekao bi isto Borjan mi isto puno daje podršku i znam da uvijek uz mene da mi pomogne što god mi treba. Jel te neko kritikuje? Kritikuje... Pa ne... Mislim, dobro namrna kritika, ne mislim. Pa jeste, ponekad na terenu mi jako nešto pogrešim, kažu mi šta treba da tu popravim, ali nikakve kritike, znaš. Ja želim prosto da te pohvalim na način na koji razgovaraš, iako si odrastao u Kanadi, način na koji se trudiš da se prilagodiš u Crvene zvezde, da se prilagodiš svemu onome što nosi srpski fudbal i nadam se da ćeš tako kako napreduješ van terena napredovati još više na terenu i da ćemo te gledati u Ligi šampiona u Srbiji. Hvala puno. Hvala ti mnogo i vidimo se. Ćao. Odmare. Thank you.